Što se tiče velike trojke, nekako kod nas provejava i utisak da ipak na zapadu se malo drugačije gleda, da se ipak stavlja neka ravan između Rafe i Rodžera, da Nole nekako nema dovoljno poštovanja. Da li se tebi tako čini, da li imaš takav utisak? Da, pa tu ima više stavki zbog čega je to tako. Prvo je ta, da kažem, geografski podatak s tim što je on iz Srbije i to je odmah u neku ruku manje tržište, manje poznato i Srbija, istočna Evropa, uvek su nekako to bili neki, da kažem, protivnici zapada. Tenis je vrlo zapadan sport. Sa druge strane, Nole poslednji došao tu, bili su Federer i Nadal. I sada imali smo ceo teniski svet koji je navio za ili Federera ili Nadal. Sada ako dolazi jedan novi, oni treba da prestanu da navijaju za ovog svog i da počnu da navijaju za njega, što je jako teško, jer ti ako zavoliš nekog, ti si njegov fan. I sad ti nećeš više da budeš njegov fan, možeš da budeš njegov fan. I mislim da je to isto jedna od stavki zbog čega se to tako desilo. Da je Nole možda došao pre Rafe, možda bi njega i Federera pola ljudi zavolili i onda možda ne bi toliko volili Nadal. Tako da nema tu neko konkretno rešenje, ja mislim. Verujem da ako Nole duže bude igrao od njih dvojice, da kad se oni penzionišu, da će naglo skočiti njegova popularnost možda na taj način, ali mislim da i sa ovim to nije bitno koliko ima fanova, jer je čovjek prvi na svetu i to je ono što je za njega bitno, ja mislim.